bitni ili ne, nema ih više. Dobit ćete ono što ste tražili. Budite spremni za uništenje. Aktiviraj Megazord! Možete da napadnete sa svim svojim oružjima, ali mi niste ravni. Mistični Zmajev Zord, aktiviraj! Legendarni Zmajev Zord! Nema moć! Jer to sve što možete, jadno. Nemojte da popuštate! Prebaci u turbo moć! Ninja Zord, napad! Dobar pokušaj! Aktiviraj Turbo Falcona! Suočite se, Rangeri! Ja pobeđujem, vi gubite! Neću ti dozvoliti da zauzmeš i ovu planetu! Nemate izbora! E pa varaš se, uvek postoji izbor. Tako je. Idemo! To je razlika, zato ćemo mi pobediti. Zato što ćemo nastavljati dok ne pronađemo način. Tako je. Mi smo moćni Rangeri i nikada nećemo dozvoliti da zlo pobedi. Yeah! Svaka čast, Ranger. Vaša neverovatna hrabrost i istrajnost su otključali ultimativnu Megazord kombinaciju. Ja biram tog! Da vidimo šta može da uradi. Zajedno! Ultimativna snaga! Kombinuj! Šta se dešava? Moje oči! Ultimativna snaga, kombinuj! Društvo, spremite se za ultimativnu kombinaciju. Ultimativna motorna ćelija! Ultimativni legendarni Megazord! Aktiviraj! Ultimativni legendarni Megazord spreman! Wow, kakva snaga! Da! Snaga ovog Megazorda je toliko velika da možemo da se borimo protiv princa! Baš se plašim. Ta stvar će uskoro ti ide na otpad. Ubaci u brzinu! Stvarno ste mislili da možete da me pobedite sa tom konzervom? Zgađit ću je i ostavit ću čupre na vašoj planeti. Ne mogu da ih izbegnem.